sve ovo možda za neku razboritiju priču. Srce lupo. A znaš kako, utisak mi je svakako, delim utiske sa vama, predivan i po ovom principu ništa nije slučajno. Znaš ovo, ja sam i ovih dana razmišljala uopšte, znaš ovako malo kad sve prođe, pa se udaljiš i pokušaš da nađeš neki siže. I nekako mi se otvorilo dosta toga i kad ujediniš sve ovu priču ovako sadržajnu, kako ste i vi komponovali, sve može da se podvede pod ovo, da je to jedna, kako god hoćeš, zahvalnost jedne generacije koja je od jedne škole dobila toliko mnogo, uključujući i profesore i direktore. U ono vreme to je stvarno bilo nešto izuzetno i onda te život nekako prosto sam iznedri, ali ovog puta kroz nas, neku vrstu zahvalnosti po principu ako nešto dobiješ, pa još i ako mnogo dobiješ, onda se u čoveku javi jedna spontana, prosto jedno isijavanje želje i energije da nešto i vratite. Naravno, kad to ujedinite sa ličnim zadovoljstvom, onda je to lepota. Mnogo se lepo slušala ovo. Željko, što se malo statistike, 28 rođaka, tako? 18 su bili Vukovci, ili tako? Ne, bilo ih je malo manje, ali 15 je bilo odličnih. Da? Samo su dvoje sa višom stručnom spremom, svi ostali ste sa... Dvoje su izgubljeni negde u prostoru, ne zna se. Da, prosto nemamo podatke. Nemamo podatke, jedno smo i najavili, nismo ga našli. Ostali su svi, znači sve tih dvoje, troje, ostali su završili škole na najviši mogući način. Ja ne znam da li je jedan ostao na srednjoj školi od ovih koji su sad s nama živi, niko nije. Svi su ili DIPU ili DR i tako dalje, što daje veliku specifičnu težinu i to je prirodni rezultat onoga kakvi smo bili u školi. Mi nismo bili generacija bubalica, raznih tamo, kako se to danas zove, štrebera i tako dalje. Mi smo bili nepočudna generacija koja je imala svoje zidne novine, koja je prvi štrajk proizvela. Smo svi dobili jedinice iz matematike na pismenoj vežbi kod profesora Dača, jedini doktor nauka sada Rade Petrović. On je imao 3 minus i mi nataknemo na motku vežbanku sa 3 minus i idemo kao zombi jedan za drugim. I to je izazvalo revoluciju, pa smo onda imali svoje zidne novine, ali mi smo znali to da radimo jer profesorima nismo dozvoljavali prostor da u nama pronađe one slabe tačke, da kažu oni ne valjaju i sve. Mi smo sve radili na neki svoj način. I onda nije čudo što kada se ovako sastajemo, mi smo umeli da počnemo neke priče, pa da se prisjećamo. Međutim, u ovoj sadašnjoj situaciji, ova matura, da kažem, podsjećanje, kažu, fali nam kafana, fali nam da se razveselimo. Međutim, sad sam ja primetio da je ovo prednost, jer mi u kafani od buke sve uopšte ne čujemo ni ko je gde, ni ko je s tim i zapijemo se, pošto nemamo više kondiciju, više ne znamo ni kako se zovemo. A ovo smo sada napravili, a to sve zahvaljujući ingenioznosti, da kažem, Dušana Veljkovića, ja ću da ti kažem, Dušana Dušice Srđana, ali Dušan je inicijator ovoga oko Zuma, a on je bio, samo da te podsjetim, inicijator, ja sam ti neki dan rekao, da smo on i ja organizovali na Ambasadoru gore prvu online emitovanje Belani radija za dijasporu. I to uopšte nije bilo slučaj. 98. godine, moj misli. I znači, nemamo tu, da kažem, da se ništa se u ovom našem kosmičkom prostoru ne dešava slučajno. Ja sam se malo pre dok sam dolazio i pratio ovu emisiju, slušao sam šta pričaš i o prvom koraku i o ovom ono, i ništa nije to da žele. A tek će se čuti o tome šta ćemo da uradimo sa direktorom gimnazije koji je, da kažem, napravio izuzetan pristup prema nama i njegovim profesorima
koji su nam pružili kompletnu podršku i spremni su na saradnju. A što je najveći, da kažem, rezultat svega ovoga, to će se uključiti sve nove generacije, jer ispada da kroz ove međunarodnu gimnaziju, kako se ovo zove, deca mora da pokažu društveno odgovorno ponašanje u priključivanju nekom, da li je to neko bolestan, da li neko sa specijalnim potrebama ili neko nešto treba. Tako da se može desiti da svako ko je alumni, znači onaj bivši đak sa nečim tamo zapisanim, ima svog asistenta u mladim generacijama i tako da. To je naš sledeći projekat na kojem ću, nadamo se, svi učestvovati. Već i Mimica priprema nešto tamo oko toga, znači ja sam dobio zadatak, ali centar priče je Dule Veljković. Međutim, nije samo Dule taj što priprema nešto. Ovi tvoji deo, pazi, ti opet si imao trio, jel da? Da. Isto je bilo, samo ovde je mjesto Buce, Dušica. Sada, Dušica i Srđan prave neki svoj bend tamo. Cirkus će da bude, tek će se čuti nam. Dobro, ja sam, mislio sam da će Ceca da stavi tu rečenicu. Zakljeli su se svi da će idući godine da dođu. 51. Da, bila je ta rečenica. Bilo. A bila je onda. Mislim, malo popio, malo vode. Malo vode sam je. Dakle, ja bih stvarno želeo da kao ovo bude uspomeno na nešto što će se desiti iduće godine. Za kraj sam i odabrao pesmu Kad mi dođeš ti, Olivera Dragojevića. Hvala što ste podelili ove emocije sa mnom. I ja sam gledao prvi put, namerno nisam hteo to da gledam. Vama osad da kažem, menjajte kanale da biste znali koliko vam nedostajemo vi nama svakako. Prijetno, hvala da vas. Kao pjesni svoju bol. Željko ga je razvio. Na srcu Sve ovo se na svoj način. studen zime. Na usnama tvoje ime. I samo čekam da dođeš mi. Kaže komšinice. Kad mi